Viki Miljković jedna je od najvećih zvezda na našim prostorima. S obzirom da je na ovom mestu prvi put, a u pitanju je kafana, zanimalo nas je kako će uskladiti repertoar muzike uz ambijent. Ja sam razmišljala dugo o tome šta ću večeras pevati. Prosto postoji nekih 30-ak mojih pesama koje ja moram da otpevam gde god pevala. Bila to diskoteka, kafana, koncert, hala, stadion, šta god. Znači, to je neizbežno. A onda vidjet ćemo. Sve je u mojoj glavi, muzičari su spremni, tako da osjetit ću od same te neke energije i atmosfere u publici, ja to menjam u trenutku. Pohvalila nam se da je biznis proširila, te da će zbog istog češće posećivati Istanbul. Nisam stigla da pročitam te naslove, ne znam na što su mislili. Mislim, mi biznis Resident Skills funkcioniše i radi već godinu i po dana, a možda misle na to što smo otvorili Resident Skills u Istanbulu. Pretpostavljam da misle na to, jer to smo nedavno, pre nekih mjesec dana, otvorili i u Istanbulu firmu i kancelariju, zaposlili arhitekte, dizajnere, ljude koji tamo rade, tako da pretpostavljam da misle na to. Pa da, svakih 15 dana neko od nas mora da ode, ili Taške ili ja. Do sad sam uglavnom ja odlazila nešto zadnjih par puta, trebala sam u ponedljak ponovo da letim, ali eto, vidjet ćemo. Ispričala nam je i kako izgleda njen dan kada je u Turskoj. Mi tamo uživamo, Istanbul je fenomenalan grad, grad koji obožavam. Oni su hedonisti u svakom smislu te reči i mi tamo volimo kod njih i njihovu hranu i muziku i izlaske i sve, ali toliko budemo umorni od posla da verujte uveče samo neka večera i možda neki spa, pošto u hotelu uglavnom ima, ja obožavam na njihovo tursko kupatilo, hamam, bazen i tako nešto. I spavam jer uglavnom rano ustajem, sastanci mi i tamo počinju, oni su sat vremena razlike i tamo mi sastanci već počinju od 8 ujutru, a to je 7 po našem. Tako da do tad već moram da budem našminkana, sređena i spremna. Album je skoro spreman, a obećala nam je i koncert. Mi završavamo nekoliko mojih pesama jer Taške je, pošto smo često u Istanbulu, Taške je i tamo proširio saradnju u muzičkom studiju jer provodimo dosta vremena, prosto on ne može da se ne bavi producentskim poslom, komponovanjem, aranžiranjem, tako da i tamo sa njihovim muzičarima mnogo toga mu sviraju turski muzičari i upravo se završava moja balada u Turskoj. Za kraj ovog kratkog, ali priznaćete slatkog druženja, nam je otkrila i kako teče renoviranje Cecine vile na Kipru. Sada se trenutno radi građevinski projekat, pošto smo mi unutrašnji projekat ili dizajn završili davno i trebalo je samo da se uradi rekonstrukcija, ali ta rekonstrukcija je bila jako, jako velika. Sada će njena kuća imati preko 600 kvadrata, to je jedan jako veliki zahvat i mislim da dok smo razgovarali, eto Lidija, Ceca, ja i došli smo do zaključka da će verovatno ići sve iz početka, tako da se sada trenutno radi građevinski projekat.